Prvi put sam ovde, pošto je danas prvi dan, jel tako, i ima jako lepe robe, evo, za moju unuku, odmah sam kupio, tako, svi smo zadovoljni, lepo. Nešto za šid, baš je dobro, dobro je za šid. Trenutno sam došla vama da obavim shopping, odnosno da vidim šta se, kakve su cene i kakve stvari imaju. A evo, novi objekat otvoreno, šta ste vidim, kako vam izgleda? Pa meni se za sad iskreno sviđa, cene su povoljne i stvarno vredi pogledati. Da. Pa, čega sve ima? Pa iskreno svega, odeće za malu decu do stvari za kuhinju, ono, svega stvarno ima. Po odećima naravno, ali ima svega. Pa lepo je, lepi su baloni i baš ima lepi stvari. Šta se tebi dopada? Te stvari i najviše mi se sviđa te majčac tih crtača i to sve.